Veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal Maša Plays. A danas ćemo igrati Doors na jedan jako zanimljiv način. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. Pa hajde sada da se bacimo na video. Trenutno se nalazim u Avatar Creatoru i tražila sam neko čudovište iz Doorsa i naišla sam na Sika. Mislim da je ovo čudovište cool. Kao što vidite, glavu sam već kupila. Jedino što je ostalo da se kupi jeste ovaj crn outfit. Svog Maša Plays avatara ću napraviti da izgleda isto ovako i nadam se da ću uplašiti ljude u igrici. I pitam se da li će me i ostalo čudovišta napasti, zato što ću i ja izgledati kao čudovište, da li će pomisliti da sam ja čudovište, šta vi mislite? Napišite dole u komentarima. Upravo sam ušla u igricu i šta mislite, kako izgledam, da li podsjećam na čudovište? Ja mislim da podsjećam. O, što je ono tamo? O, da li je to Ultras? Da li sam ušla na isti server sa Ultrasom i njegovom ekipom? Pitam se ukoliko im budem prišla, da li će se uplašiti. Ja mislim da hoće, hajde da vidimo. O, gledajte, oni su se stvarno uplašili. Svi pišu, a šta je to, plašim se. O, uzu gej, pa sad ću ja dođu sa njima. Hej, hej, da li se plašite, da li se plašite. Hej. Mislim da su se jako puno uplašili od mene. Sigurno ne znaju da sam ja Maša Plays i mislila sam ja čudovište. Ja nažalost ne mogu vidjeti svog avatara, ali kao što možete primetiti, izgledam kao pravo čudovište. Pitam se da li će možda bežati od mene ili nešto. Da, zašto se krije od mene? Zašto beže ovako? Sigurno mislim sam ja pravo čudovište, ali pitam se da li će čudovišta pomisliti da sam ja pravo čudovište. Pitam se do kojih vrata ću uspjeti da stignem s ovim avatarom. O! Igrat ću ovu igricu kao što i uvijek igram, znači igrat ću normalno, pazit ću se o čudovištu zato što još uvijek nisam sigura da li će oni prepoznati da sam Maša Plays, tako da, ok, stigli smo do 6. vrata, u pitanju su sada 7. vrata i za sada nema nikakvih čudovišta, niti ičega, hajde da vidimo dalje, hajde da vidimo ostalu ekipu, ok, mislim su se već navikli na mene i možda su pretpostavili da sam se samo prerušila i da u stvari ovo nije pravo čudovište. Hajde da vidimo ovdje. Nema ovdje ničega. Pitan se gdje se ključ nalazi. Da li ga neko našao? Šta? Niko još uvijek nije našao. Ok. O, mrak. Ok, dobro. Brzo smo prošli kroz mračnu sobu. Ekipa, hajde svi da se držimo zajedno. O, lighter. Savršeno. Baš mi je on trebao. Nadam sam se čudovište neće pojaviti baš sada, zato što ovdje nema puno ormara, to jest ima 3 ormara. O, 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 hajde da uđem u ormar! O, mislila sam nekom uzela ormar koji je htjela da uđe ovdje, ali ne želim da rizikujem. Ok, čudovište upravo dolazi sada i... To je to, to je to, o, neko je nažalost gotov, kao što možete vidjeti, ali mi ćemo nastaviti dalje. Ok, tu je samo Ultras. Da li ima još nekoga? Da, ima još jedne, ima samo još jedna osoba i to je to. Da li je našao ručku do sada ili ne? O, da, to je u ovom ventu, tako da ću ja sačekati da on završi. Ekipa, hajmo svi gore. Sačekat ćemo da Ultras nastavi, pa ćemo ići dalje. O, da, otključio je vrata. Da li je ovdje mrak? Ne, nije mrak, samo su stepenice. Gledajte koliko ovdje ima puno ormara. O, pomislila sam da su bila dva vrata, ali nisu. Hajde vidimo dalje. Pošto sam našla lighter, niskreno, možda mi nije potrebno ništa drugo. O, iskoristit ću ga naravno u ovom mraku. O, evo ga ovdje i izlaz. Pregledat ću sve ormariće. Iskreno, bilo bi fino kada bih našla neke vitamine, ali mislim da oni samo mogu da se kupuju i da se ne mogu kao dobiti ovdje. Nisam sigura. Napišite mi dole u komentarima da li se vitamini mogu dobiti ili ne. Hajde da vidimo da li je neko pronašao ključ. U, šta je ovo? O, ovo je ona prostorija gdje se trebaju menjati slike, tako da ću ja također pomoći. Zato što želim da što ranije stignemo do svih čudovišta i pitam se da li će me security, zato što sam i ja isto sick, nadam se da neće primetiti da sam ja maskirana, mislim nisam ni sama sigura. O, što je ovo, vrata?
Da li su ovo možda bila pogrešna vrata ili nešto, šta? Jako sam zbunjena. Neko je ušao ovde. Hajde vidimo, o, to je Ultras. Ultras traži nešto. Pitam se da li bi uopšte pričao sa mnom kada bi znao da sam ja Maša Place. Zato što sam 100% ubeđena da ne bi to uradio. Okej, ekipa. I da vidimo, da, kao što vidite, i ova vrata moramo otključati, a nažalost još uvek nismo pronašli ključ. Prošlo je previše dugo vremena da ne bismo prošlo je previše dugo vremena od kada tražimo ključ. O, da, neko je našao, ili je možda iskoristio lockpick, mislim, nisam ni sama sigura. Hajde da proverimo da li ovdje ima nečega. Šta? Sve je prazno. Nisam očekivala da baš sve bude prazno. Uglavnom, uvek ima nečega. O, ne, svetlo trepere, svetlo trepere! Da li ću stići na vreme? Da li su svi ovi ormari zauzeti? Ne, nisu. To je to. Dobro je. Sačekat ćemo da prođe i to je to. Vreme je da se izađe odavde. Čak nisam ni trebala da uzimam lighter. Da li smo sada za svi dobro? Osnovno nas je troje. Mislim da nas je bilo četvoro. Dobro, našli smo i ključ. Sve nas je manje i manje, a tek smo na 26. vratima. Znači, ne mogu... O, znači 27. vrata su. Dobro je što sam iskomentarisala vrata, jer da nisam, možda bismo ih čak i pogrešili. Tako da je ovo bila savršena prilika. Ovdje uglavnom ima lajtera. Nisam našla lajter, ali sam našla lockpick, što će biti iskreno od jako velike pomoći. Da, ovdje će mi biti potreban lajter dok budem prošla. O, da li će nas ovdje juriti čudovište? Da li je to to? Da li ću ja sada vidjeti da li će on mene juriti ili ne? O, ne, nije. To su samo ove strašne oči i najsmešnije što ja izgledam baš isto kao i oni. Ja imam iste ovakve oči, onda moram priznati da su mi od uvek bile jezive. O, mislim da će me sada juriti. Da li je to to? O, da li će me sik sada juriti? Pa hajde da vidimo da li će... On me juri? O, pa zašto? Pa ja izgledam isto kao on. Da li je moguće da će me stvarno juriti? O, ne, moram da bežim. U redu, o ne, jako sam jako spora, šta ako me bude uhvatio? Ne želim da me uhvati, ali možda ako me bude uhvatio, možda bude primetio da sam i ja također čudovište, pa ipak me bude poštedeo, šta vi mislite? O ne, pogrešna strana, o, dobro, to je to, oho, o, gledajte, neko koristi vitamine, kao što možete primetiti, u redu, i to je to, ja sam prešla ovo, ali mi je krivo što me jurio, hej, zašto si me jurio? Mislila sam da me neće juriti, zato što sam isto maskirana kao i on, ali me je ipak jurio, tako da ništa od toga, o, u redu, još mračih prostorija, zašto ih ima ovoliko puno? Ne, i da li ćemo sada morati da tražimo... ja imam lockpick, hajde da ga iskoristimo. Nije dobro da se zadržavam ovako puno po mraku. Ok, iskoristit ću ovaj lockpick i to je to. Stigli smo čak do 41. vrata, to znači da uskoro stižemo do sljedećeg čudovišta. Da li znate koje je to čudovište? O ne, ormar, ormar, ući ću u ovaj ormar i sačekat ću. Da li dolazi? Nema ničega, a da, da, to je to, stiže. Dobro, to je to, prošlo je. Sada mogu izaći i nastaviti dalje. Za sada sam failala. Sada me je jedno čudovište već jurilo, tako da imamo i figure, tako da ćemo vidjeti da li će me i on juriti. Ako me je prvo čudovište jurilo 100%, sam sigurna da će me juriti i drugo čudovište, ali ja ću naravno pokušati. Nemam šta da izgubim. I 49. vrata i stigli smo do 50. Ekipa, da li smo spremni? Mislim, da, oni ne znaju da sam ja Maša Place. U redu, krećemo. Da li je to to? Da li ovdje u stvari možda ima nečega? Iskreno, moj lajter je prazan. Bilo bi fino kad bih našao drugi lajter. O, ne, to je to! To je to, krećemo. Kako je samo strašno. Ja sam prvo htjela da se prerušim u njega, ali jednostavno to nije pošlo po planu. Odmah ćemo tražiti knjige. Dobro, za sad ovdje nema ni jedne jedine knjige. Hajde vidimo ovdje. O, pitam se gdje je ostatak ekipe. O, evo ga Ultras. Kako se Ultras ne plaši? Ja sam se bukvalno prestrašila. Oh, da li se ovdje nalazi neka knjiga? Da li da pređem samo sa druge strane? Mislim da hoću.
One svidu ovde, da li ja da idem tu? Da li samo da ih pratim ili ne? Šta ako me bude uhvatio? O, u redu, u redu, prošlo je. Pa hajde da tražim ovde knjige. Da li ima neke knjige? Nema ni jedne. Dobro, za sada je sve okej. O, gde da idem, gde da idem? Možda ovde i da pređem sa druge strane. Ja nisam našla ni jednu knjigu. Kako je to moguće? O, svi su našli po jednu, mada nikome baš ne ide od ruke. Da li da idem ovde? Pitam se gdje će čudovište doći. Iskreno, nikada nisam znala gdje kao figure ide. Nikada nisam znala gdje da se krijem i sve. Hajde uzem ovaj papir da vidimo. O, nemamo skoro ništa, fali nam jako puno. O, evo ga on ovde. Da li ću uspjeti da se popnem gore? Šta ako bude krenuo da me juri? O, jako se puno bojim. Mislim da me juri. Da li da se sakrijem ovde? Sakriću se. O! O ne, našao me je! Morat ću da kupim revive. Nemam druge opcije. Morat ću da potrošim svoje robuxe. Okej, to je to. I revivovala sam se. Gde se nalazim? O ne, nalazim se čak ovde na početku. Ja sam tako loša u ovoj igrici. I ne znam da li ću ovo uspjeti da pređem. Hajde vidimo gde je. Okej, nema ga. Mislim da je sišao dole. Tako da ću ja samo doći tu. I ovde. Hajde da vidimo. O ne, pojao je ultrasa! O ne! Ovo je bilo toliko blizu. Mislim, jako me žao ultrasa, ali šta da se radi? Ovo je bilo toliko blizu. Malo mi je krivo, zato što bilo bi lepo da je ultras možda da kupi revive i da nastavljamo da igramo zajedno, ali eto, nažalost, nastavit ću samo ovde. O ne, o ne, o ne, čudovište dolazi, čudovište dolazi, sigurno će me uhvatiti, sigurno će me uhvatiti ovde. Samo se neću pomerati, samo ću ostati mirna. O ne, uhvatio me ponovo! Jako mi je krivo, potrošila sam robuxe i mislim da su na kraju svi shvatili da ja čak nisam čudovišta, a i čudovišta su shvatila da ja također nisam čudovište. Tako da, to bi bilo to za današnji video. A ukoliko vam se ovaj video dopao, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo narednog puta. Pozdrav!